E pa da vidimo šta se desilo. Afera čokoladica uzdrmala je javnost, a i sve učesnike zadruge, koji neprestano vruje o Aleksandri Nikolić i Bilalu Brajloviću i njihovim tajnim simpatijama. Naime, zadrugari su sve više ubeđeni u to da Aleksandra gaji simpatije prema Bilalu, budući da mu je uprkos tome što je više puta vređao i ponižavao dečka Dejana, kupovala pivo na žurki u tajnosti, a potom i preko Milice Veselinović slala čokoladicu. Sve Bilalove tvrdnje potkrepljene su dokazima, dok su se Milica i Aleksandra, komentarišu svi, uplele u sopstvene laži. Aleksandru sad brine da li je možda Dejan poverovao u tračeve da flertuje sa Bilalom, te se pita kako je njemu sad dok sve ovo gleda, budući da je u prethodnom realitiju doživeo golgotu. Mnogi gledaoci smatraju da se je Aleksandra htjela samo malo poigrati u realitiju i da Dejana voli i ne bi ga nikada povredila ili ugrozila njihovu vezu. Dok drugi komentarišu da vuk tlaku menja, ali čud nikad. Zato ne može da se suzdrži da ne flertuje sa momcima. A kako je vaše mišljenje?